Dragi moji, mnogi od vas me pitaju kako se motivisati da opstanemo u procesu mršavljenja, čak i kada je teško, kada ne idu kile dole i tako dalje. I danas je to tema mog videa. Ja sam Slavica Skvar i u ovom videu na ovom kanalu uopšte pričam samo o svom iskustvu i uvek se nadam da će nekome da bude korisno, a nadam se da ste to baš vi. Zato pogledajte do kraja ovaj video jer ću vam dati nekoliko super ideja praktičnih kako možete da održite sebe kad je teško. Ne samo kad ne idu kile, nego kad je prosto teško izdržati sve ono što je potrebno da bismo skinuli kilažu. Ja imam nekoliko alata koji su mi jako važni, ali prva stvar koju bih vam rekla kao najvažniju stvar u stvari je podrška i community, znači na neki način okruženje koje vas podržava. Ja naravno sam u programu kod Jan Bamana i tamo imam ogromnu community koja je podrška ogromna. Mi imamo mogućnost svakoga dana da odemo na Zoom i da tamo postavljamo pitanja i da slušamo druge sa čim se muče i kako im se objašnjavaju stvari i tako dalje. Ali naravno znam da vi trenutno nemate tako nešto, pa vam predlažem da možda nađete neku drugaricu koja će s vama rado možda da prolazi kroz taj proces jer možda hoće i ona da skine koji kilogram ili da zamolite partnera da vam bude podrška. Znači da nađete nekoga ko bi rado s vama neki deo puta išao. Znači možda je išao s vama u šetnju svaki dan ili možda bi sa vama išao u nabavku da pazite šta kupujete lakše i tako dalje. A o nabavci ću vam napraviti drugi video, naročito sa fokusom na proteine, jer mislim da je to najviše bilo pitanja vezano za to. Ali danas se radi o motivaciji i mislim da je to ključno. I da bismo vidjeli taj put, pošto mršanje je u stvari proces. I taj proces može da bude, nije proces kao ovako ravna linija na dole, znate, da ono kao kile idu svake nedelje, sračunamo, ne znam, pola kilograma, pa kao to ide. To nije baš tako. Nažalost nije tako, jer telo se adaptira na naše navike. Znači kako mi počnemo da skidamo kilažu, tako u stvari počinje telo da nam šalje signal, jači signal gladi, znači jača signal gladi i šta još postaje drugačije, menja se metabolizam. Telo znači menja metabolizam. I mi u stvari kada mršamo, mi bukvalno na neki način radimo protiv našeg tela i telo se bori protiv toga, znači smanjuje metabolizam tako što nam postane hladno, znači smanjuje telesnu temperaturu, odnosno smanjuje grejanje iznutra, tako, postaje nam hladno, onda počinje da smanjuje neke moždane funkcije, mi postanemo kao umorni, telo nam jednostavno šalje signal da se ne krećemo puno i to je sve hemija. To nije snaga volje, to nije disciplina, to nije karakter, to nije ništa drugo osim hemija. Znači hemija u našem telu. Gde naše telo pokušava da reducira bilo kakve aktivnosti zato što smo mi u gladi i mora da izađe na kraj sa onim što ima. Dok na kraju krajeva mi ne dovedemo svoje telo tim ponašanjem, odnosno svoj metabolizam do kolapsa. Jer to je ono što sam, na primjer, ja sebi uradila. Ja sam svoj metabolizam dovela bukvalno do kolapsa. I kada kolabira metabolizam, onda on više uopšte, on sve funkcije smanji i samo stavlja se na rezervu. Ali to je proces o kome možda u nekom drugom videu više želim da pričam. Ono što želim da vam kažem, to nije lako prevazići danas. Danas želim o tome da pričam. Da to nije lako prevazići, da se ne radi o disciplini, da se ne radi o volji samo, nego da se radi o hemiji i da tu postoje razne suptilne stvari kojima moramo taj proces da vodimo tako da telo bude sigurno da nismo u izgladnjivanju i u umiranju, nego da telu dajemo prostor da se relaksira, da se hormoni relaksiraju, da se vrati sve u normalu, pa da nastavimo opet, pa onda opet da vratimo i tako dalje. Ali u tom procesu možete nam pomogne neke tako vizualne stvari. Ja sam, na primjer, vizualni tip i meni vizualne stvari puno pomažu. Ja imam ovdje jednu ovako listić kojim pratim svoj put, udaram ove pečatiće
I za vas sam spremila, možete dole da downloadujete jedan ovakav listić, sličan je. Ovaj moj je samo na engleskom, ja sam ga davno skinula sam ga kada sam imala 120 kg, znači pre toga sam skinula 8,5 kg i počela sam od 120 da udaram pečatiće. I naravno vi kada budete skinuli upišite svoju kilažu, imate 50 ovih kockica gdje možete da upišete i ako imate 50 kg da skinete stavite 50, ali ako imate na primjer 25 kg da skinete onda stavite po pola kilograma u svaku kockicu, znači napišete 120 pa 120 121,5 pa 121 pa 100,5 pa i tako dalje, znači po pola kilograma i svaki put kada to postignete vi štiklirajte, udarite pečatić neki, nacrtajte cvetić, srce, šta god volite i tako imate vizualno da u stvari napredujete, ali koju kilažu unutra da pišete, to je ono što želim da vam objasnim. Nemojte pisati dnevnu kilažu, nego pišite nedeljni prosek vaše kilaže. Šta to znači? Svakoga dana pišite u sveščicu svoju kilažu. Znači napišete danas, sutra, prekosutra, tako da recimo od ponedeljka do nedelje. U nedelju prepodne kada se izmerite, a uvek se merite u istim uslovima. Znači ujutru kada ustanete, najbolje bez odeće, posle nakon što završite toaletu i sve što treba, izmerite se da budu uvek isti uslovi i onda upišete u sveščicu. U nedelju kada upišete svoju težinu, dole saberete brojke, znači pišete jedno ispod druge, saberite i onda podelite to sa 7, znači imate 7 brojki, saberite svih 7, podelite se 7 i taj rezultat, to je vaša nedeljna kilaža te nedelje. I onda pišite za svaku nedelju svoju nedeljnu kilažu. I tako upisujte onda nedeljnu kilažu ovde u listić. Ovaj listić pokazujem dole zato što mi je listić dole. Znači svoju prosječnu nedeljnu kilažu. Tako da, jer ako svakoga dana budete to radili, to će da vam bude nestabilno. Jer kilaža može iz dana u dan da varira puno. Zato nemojte da dnevnu kilažu tu beležite, nego uvek prosječnu kilažu u nedelju dana. I inače fokus stavite na tu prosječnu kilažu, jer ako budete stavljali fokus na brojke svakodnevno, samo će vas to izluđivati i bit ćete možda demotivisaniji nego što biste ako gledate samo i fokusirate se samo na prosječnu nedeljnu kilažu. To je moja preporuka za vas. I ono što bih također rekla, na primjer kada odem u Rijeku, ja nosim ove listić sa sobom, ali tamo imam dva stakla kao dve male vazice, ovako tubice kao vazice male. Nisam vam slikala, sad nisam u Rijeci, sad sam u Novom Sadu, ali slikat ću vam kad dođem tamo. I imam unutra klikere koje sam kupila na Temu, znači bukvalno staklene klikere ovako. I onda sam kupila, kada sam to kupovala, trebalo je još 50 kg da smršam i onda sam ubacila 50 tih klikera, ima pakovanje po 25, ne znam, to košta jako malo. I onda svaki put kada 1 kilogram skinem, ja prebacim iz jedne u drugu. Tako da znam koja mi je. Kupila sam neke bele i plave, pa sam kao prvo plave prebacila. I sad bukvalno su svi plavi u ovoj jednoj, sad treba da prebacim ove bele, to je kao druga polovina, drugih 25. Tako da za vas koji ste vizualni predlažem da tako nešto imate pred sobom, jer nekako meni znači kad ja tu stavim pečatić i kad prebacim onaj kliker i onda kao, dobro je, imam jednu stepenicu manje sada i onda, evo sada sam na primjer pred momentom u svom kada treba nešto sebe da nagradim i onda sam juče išla malo u shopping da kupim nešto lepo, manjeg broja, jako je bilo teško, ja sam ušla u radnju i onda sam uzela sve stvari koje su mi na kraju u kabini bile sve velike. I onda je došla žena i rekla mi je, pa zašto uzimate te velike stvari? Ja kažem, pa smršila sam skoro, pa ne znam šta nosim. Kažem, sad će vam da donese. Donala mi žena nekoliko stvari i onda sam
u Lindexu naravno jako ljubazne. Ovo nije uopšte nikakva reklama. Znate da ja ovde ništa ne reklamiram, nego prosto kao, eto, kažem zato što je tako. Bilo je baš lepo. Onda sam sebe nagradila jednim lepim kompletom suknju i majicu i onda kao, ok, to mi je isto sad broj koji mogu da nosim i veseli me to. Radujem se sledećim kilogramima, jer sada trenutno mi baš treba puno motivacije zato što stoji mi kilaža već neko vreme, ali nema veze to i dalje. Ja ostajem pri svome, ostajem pri svom režimu i pri svom pri svom programu, da kažem, jer se nada da će uskoro da krene opet na dole. Ono što bih voljela da podelim takođe sa vama jeste da mi znači kada mi pišete svoje iskustva. Možda imate i vi neke ideje kako da vizualizujemo naš napredak. I zato ako imate neke, pišite ih dole obavezno. I ako vam nešto znači ovaj video, ako vam je koristan, skinite naravno dole, kliknite i skinite ovaj listić, odštampajte ga i posle možete da mi pošaljete sličice ako hoćete. Ofarbajte ga sami, pošto je crno-beli, da biste ga vi malo onako ulepšali po svome. Ja sam svoj ofarbala sama, ali predlažem i vama da vi ofarbate svoje i da onda možda šaljete mi na Instagramu sličice da vidim kako ste to uradili. Imate dole i moj Instagram. Naravno, ako vam koristi ovo sve što ja pričam na bilo koji način, ja bih voljela da mi stavite na like i da subscribe-ujete ovaj kanal, pošto YouTube kaže da mnogo više ljudi gleda nego što je subscribe-ovalo kanal. A meni znači zato što vidim onda koliko ljudi u stvari se interesuje za ovu temu, jer naravno ako neko subscribe-uje kanal onda znam, ok, to je nekog zainteresovalo i uvek mi je naravno važno da znam da li je vama ovo korisno. Tako da pišite mi šta vam je najkorisnije bilo u ovom videu i vidimo se u sledećem videu. Pogledajte i prethodne videe obavezno, zato što ima puno korisnih stvari, barem tako pišu žene, čak mi pišu da su neke da su već počele da mršaju i to je stvarno za mene najveća nagrada koju mogu da dobijem. Jer znam koliko je meni bilo potrebno hrabrosti, koliko mi je bilo potrebno podrške i da je podrška u stvari nešto što najteže nalazimo. Tako da vidimo se onda u sledećem videu, možda nekom od prethodnih ako pogledate i uvek stavite like ako vam se sviđa i napišete komentar ako imate šta da kažete. Hvala vam puno što me pratite. Vidimo se.